Poenta u tome da to dete će se u svakom slučaju razviti, sve te stvari o kojima ono sad razmišlja, ono i treba da razmišlja, ali poenta u tome da možda malo odložimo te neke stvari koje su teške, koje su opterećujuće, koje su sve odmah sad, za neko drugo vreme, pa je negde posao možda porodice i okruženje jeste da osobi malo skreću pažnju sa tih negde teških misli. Neki mehanizmi koji bi za to bili dobri jeste, na primer, da ta mlada osoba krene da se bavi aktivnije određenim fizičkim aktivnostima, znači da li nekim sportom, da li nekim umetničkim igranjem, bilo čim što će da isprazni njima neki određeni višak energije, jer tada se i u telu biološki dešavaju procesi, hormoni koji nekako menjaju sve to i onda oni imaju taj neki višak energije koji proizvode. Ako ga ne ispoljavaju nekako fizički, kroz noj, kroz neki rad, da se umore, oni umno sebi prave određenu presiju. Tako da, eto, to je bitno, znači, negde fizički da se isprazne, zatim da se bave određenim poslovima, da im se daju određeni zadaci koji od njih zahtevaju određenu vrstu pažnje i koncentracije. Da li je to raditi nešto manuelno, nešto, mislim, sređivati kuću, pakovati ormar, tako neke manuelne stvari, da, da bi u tim momentima, znači, prosto mlad čovek beže od tih teških misli, mora da se fokusira na ono što je odmah i što je sad. Takođe, afirmativno govoriti o životu, znači vrlo je bitno da određeni, da li je to drugar, da li je to roditelj ili neka osoba od poverenja. Znači da se proba da se što više razgovara, da ta osoba ima osjećaj da ona ima nekoga s kim može to da podeli, jer u suštini ta i depresija i kreće kada ta osoba se osjeća usamljeno, da je sama, da nema kome da se obrati, ona to ne može da isprazni iz sebe, niko ne može objektivno da joj kaže da li to što se dešava u njoj je normalno ili nenormalno i to sve, da što više razgovara o tome i da afirmativno prosto pričaju o životu. O životu, kako je život lep, jel tako, kako mnoge stvari nas negde čekaju, i u suštini da probaju da se fokusiraju na svakodnevne stvari, na svakodnevne stvari koje čine život lepim. Pa sad ako je izgrejalo sunce, da krenu zajedno u šetnju, pa prosto da uživaju u tom suncu, pa nekim sitnim, lepim stvarima, mislim, to je prosto proces, korak po korak, ali poenta je da se fokus odvuče sa tih, na primer, teških i opterećujućih misli u tom momentu na neke vedre svakodnevne stvari, da se postavljaju ciljevi koji su realno ostvarivi, da ne bi osoba u tom momentu mislila da je prosto sve neostvarivo, i sa druge strane, znači da se ne postavljaju neki, da se postavljaju neki možda zadaci, ali na dnevnom nivou, ne na nekom suštinski dubokom, daleko, jer osoba dolazi tu u konflikt, znači kakav sam ja kao čovek, koji je smisao života, mislim, prilično su teške te teme, da li ja imam prave prijatelje oko sebe ili nemam, mislim, to su te teme koje su teške za nas odrasle, a kamoli za njih kad su tako mladi, bez dovoljno iskustva i nisu razvili mehanizme kako da drže sebe u tom nekom raspoloženju koje je normalno. Kada je okruženje dobronamerno, vidi se i pozitivan izlaz iz situacije. Međutim, kada okruženje nije dovoljno podržavajuće, dobro je da deca, adolescenti i tinejdžeri znaju da postoje ljudi, institucije i udruženja kojima mogu da se obrate i koji će im pomoći ukoliko njihova porodica i blisko okruženje to nisu u stanju. Da, u suštini, znači u svakom momentu, evo, meni kao omladinskom radniku mogu da se obrate psihologu u školi, psihologu inače u domu zdravlja. Znači, jel to su procesi koji su normalni, opet kažem, koji su razvojni, nije uopšte strašno sad se konsultovati sa nekim psihologom. Naši ljudi često imaju tu fobiju da se obrate psihologu ili tako nešto. Znači, to je prosto put kako mi da pomognemo mladim ljudima da oni što lakše prežive taj proces. Roditelji često krenu da paniče. Oni od toga, znači, oni sad vide taj, lupam, neki napad, mlad čovek, pa skraćuje dah, pa se uplaši i to. I oni umjesto da reaguju mirno, pa da kažu, ajde sad, diši duboko, ajmo sad opušteno, hajde da prošetam, onda i roditelji počnu negde da paniče i onda se u celoj porodici podigne taj nivo, znači, prosto panike. Zato nema razloga i u suštini šta je najbitnije? Ta osoba će sama, kad završi sa svim tim procesima izgradnje sebe, ona će sama izaći
izaći iz tog stanja, ali ona mora ona da odluči da će da izađe iz tog stanja. Znači, ništa se ne dobija time što mi kažemo toj osobi, pa što ti tako kad vidiš koliko ljudi gladuje, koliko je njima gore nego tebi. Mislim, ne treba pričati o tim nekim negativnim stvarima, samo prosto o vedrim temama i prosto dati osobi podršku da ona lakše odluči da prosto želi da nastavi život punim plućima i da prihvati sebe takvu kakva jeste i da prosto tako živi.